Reč ima predsednica Vlade. Hvala vam. Teško je nekada odgovarati na ta mnogobrojna pitanja i tvrdnje i konstatacije, zato što je teško nekada odgovarati na prazne priče. Priče bez konkretnih predloga, sugestija, bez dokaza da vi zaista želite nešto da uradite u tom smislu za građane o kojima pričate. I ja ću vam dati samo par primera iz vašeg izlaganja koji o tome govore. Pod jedan da vam kažem ovako. Kažete, ova rasprava je unapred obesmišljena. Nije ova rasprava obesmišljena. Ova rasprava je izuzetno važna za građane, građanke Republike Srbije. Oni prate ovu raspravu. Slušaju kako smo planirali budžet za 2023. godinu. Slušaju i očekuju da čuju koje ćemo puteve još izgraditi, koje ćemo škole izgraditi, koliko škola, koje bolnice, koliko bolnica, gde, šta ćemo dodatno uraditi za mlade, šta ćemo uraditi za pronatalitetnu politiku, za mlade bračne parove, koliko nam je to važno, koliko dajemo za zaštitu životne sredine, a šta ćemo uraditi u zaštitu životne sredine. Dakle, ne samo floskule, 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 evo životna sredina, a kad dođe potvrda zakona koji se bavi životnom sredinom, onda se za taj zakon ne glasa. To su floskule, to su prazne priče. Dakle, nije ova rasprava i ni jedna rasprava u Narodnoj skupštini Republike Srbije kao vrhovnom domu demokratije u našoj zemlji nikada nije i ne može biti obesmišljena. Zato što građani slušaju i prate šta svi mi radimo i šta pričamo. I da li to što pričamo sutradan i radimo ili sve ostaje samo na praznim pričama. Rekli ste da energetska kriza nije samo uvezena, već je takođe i posledica katastrofalnog upravljanja energetskim javnim preduzećima ili energetskim sistemom Republike Srbije i rekli ste da mi to sporimo. Mi to nikada nismo sporili. Mi smo rekli da energetskim sistemom Republike Srbije nije dobro upravljeno. Pa na kraju krajeva to je rekao i predsednik Aleksandar Vučić upravo sada kada je bio u službenoj poseti Norveškoj, kad je rekao da, spremni smo da učimo od najboljih na svetu. Da, zato što mi to ne znamo najbolje. Da, zato što 50 godina pokazujemo da ne znamo kako efikasno i na najbolji način da upravljamo našim energetskim sistemom i energetskom infrastrukturom. Šta mi tu sporimo? Mi samo sporimo da je to katastrofalno upravljanje u poslednjih 6 ili 8 godina. Zato što nije. Ako išta, onda je to prvi period u kome je nešto urađeno u našem energetskom sistemu. I licemerno je i nefer i negde nekorektno prema građanima, na kraju krajeva i onima koji su glasali za vas, da vi to ne primetite. Zašto? Pa ako pričamo samo o zelenoj agendi zaštite životne sredine, pa zato što je vlada Aleksandra Vučića bila prva vlada koja je zakonski regulisala oblast obnovljivih izvora energije. To je urađeno 2014. godine. Izvinite, 2014. godine, pa Evropa je bila puna vetroparkova, puna malih hidroelektrana, puna solarnih parkova. Pa nije to bila inovacija 2014. godine. Rumunija imala 5000 megavata iz obnovljivih izvora energije. Zašto neko pre nas, neko sa kojima ste vi u koaliciji, zašto neko pre nas nije uredio zakonski oblast obnovljivih izvora energije, pa da možemo i mi da dobijamo i naši građani kilovate iz zelenih izvora? Ne, to je uradio Aleksandar Vučić i njegova vlada 2014. godine. Dakle, da, tada su počele da se menjaju neke stvari u energetskom sistemu Republike Srbije. Takođe, 2014. godine počele da se grade prvi filteri za odsumporavanje na našim termoelektranama. U sred krize, kada smo imali mere fiskalne konsolidacije i stabilnosti, izdvojilo se malo po malo, pa do današnjeg dana 600 miliona evra na filtere za odsumporavanje. Danas, kada izađe 400 ili 600 ljudi
sa cigarama da protestuje protiv zagađenja vazduha, zašto ne čujemo to? Zašto ne čujemo da je neko ugradio ili gradi filtere za odsumporavanje na našim termoelektranama? Zašto dajete samo dezinformacije, poluinformacije ili pogrešne informacije i laži građanima Republike Srbije? Zašto ne pričate činjenično, tačno o tim stvarima? To je takođe ulaganje u elektroenergetski sistem Republike Srbije. 2015. godine je vlada Aleksandra Vučića kandidovala gasovod do Bugarske kao alternativni gasovod, kao gasnu diversifikaciju u Evropskoj uniji, kao prioritetni energetski projekat da bi dodatno ojačali i postali dodatno energetski nezavisni. Zbog procedura Evropske unije mi smo taj dodatni gasovod krenuli da gradimo 1. februara 2022. godine, dakle nekih, nažalost, 7 godina kasnije. Ali smo mi umeđu vremenu uložili preko milijardu evra da izgradimo gasovod Turski tok, odnosno Balkanski tok, kroz Republiku Srbiju. To je ulaganje u energetski sistem. Recite mi, kada se pre ulagalo na taj način u energetiku Republike Srbije? Dakle, mi ne bežimo od toga da je naravno moglo da bude bolje upravljanje svim našim energetskim kompanijama. Ali da li smo nešto uradili i menjali u našem energetskom sistemu? Toliko toga. 2021. godine smo dobili prvi zakon o obnovljivim izvorima energije u Republici Srbiji, kako bi na još bolji način to definisali. Ali ta vlada, vlada Aleksandra Vučića, pa onda kasnije vlade koje sam vodila od 2017. godine, su prve omogućile izgradnju energije, odnosno elektrana na obnovljive izvore energije. To su sve stvari i konačno 2018. godine, nakon 31. godine, počeli da gradimo nove velike kapacitete u našem energetskom sektoru, novu termoelektranu 350 megavata. Da vam kažem još jednu stvar koju bi morali da znate ukoliko se ozbiljno bavite ovom temom. A to je, ne postoji dobro upravljanje energetskim sistemom ukoliko nemate nove proizvodne kapacitete. Mi od 80. godina nismo gradili nove proizvodne kapacitete. Tako da, opet i ta kritika od koje mi ne bežimo, svakako i mi kažemo da, moglo je mnogo bolje i sad ćemo svakako neke stvari značajno da unapredimo, nešto što stoji za nas kao kritika. Nikakav problem. Samo ja kažem koliko smo mi unapredili i šta smo uradili. Dakle, ne možete da upravljate dobro energetskim sistemom ako nemate nove proizvodne kapacitete. Ako vam je poslednji otvoreni proizvodni kapacitet star 31 godinu, šta drugo da kažem? A mi smo pustili još nekih do sada otprilike 700 megavata iz obnovljivih izvora energije. Što je značajno, pošto je naš ukupni kapacitet 8000 megavata plus 700 megavata, nije beznačajno. Ali to je rađeno tek od 2014. godine. Što se tiče nacionalnog stadiona, ovo mi je bilo slično, vratilo me te 2017. godine kada sam pričala o digitalizaciji, pa su neke vaše kolege, narodni poslanici, mi to spočitavali i rekli: gde ćete digitalizaciju kad nemamo ni kanalizaciju? Pa sam ja rekla, ali ne, ozbiljna i odgovorna vlada radi na način da možemo i digitalizaciju i kanalizaciju. I da možemo i moramo. E tako sad vi danas. E, što gradite nacionalni stadion, što ne gradite kanalizacionu mrežu? Ne samo da je kanalizaciona mreža u predlogu budžeta, već sam vam ja u 33 minuta, samo 33 minuta koliko sam pričala o predlogu budžeta, pomenula i rekla da gradimo 5000 km kanalizacione mreže i da ćemo u to i u postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda uložiti u narednih nekoliko godina 3,4 milijarde evra. Ne dinara, nego evra. Ja pomenem ovde, pola sata sam pričala. Eto koliko je vama važan budžet.
Pola sata, 33 minuta sam pričala, kao predsednica vlade predstavljala budžet za 2023. godinu. U tih 33 minuta sam rekla da gradimo 5000 km kanalizacione mreže. Vi meni postavljate pitanje zašto stadion, a ne kanalizaciona mreža. Jel vi vidite, građani Republike Srbije, koliko oni ozbiljno shvataju ovu raspravu i koliko ozbiljno shvataju predlog budžeta i ono što pričam u pola sata kao predstavnik predlagača? 5000 km kanalizacione mreže, pitate me a što stadion, a što ne mreža. Pa zato što možemo jedno i drugo. Ali da vam kažem, ja sam tako slušala od vaših kolega i da ne treba da gradimo Moravski koridor, da je to bacanje para. Tako sam slušala od nekih drugih vaših kolega, da ne treba da gradimo autoput Niš-Pločnik. Valjda, kao da smo se odrekli Kosova i Metohije, pa ne treba da se spajamo i autoputem sa Srbima na Kosovu i Metohiji i da im olakšavamo i podižemo njihov kvalitet života. Pa tako sad čujem, ne treba nacionalni stadion. Nemajte brige, kanalizaciona mreža, 5000 km, moći ćemo svakako uporedo sa nacionalnim stadionom. Vi imate hrabrosti da nama spočitavate da naša politika, ako nema hleba, jedite kolače. Nama koji smo od 2014. godine politikom pre svega predsednika Aleksandra Vučića, ozbiljnim radom, ozbiljnim danonoćnim radom, svaki dan, uspeli da smanjimo nezaposlenost sa 25,9% na 8,9% samo u 10 godina, da skoro dupliramo prosečnu platu u Republici Srbiji, da podignemo minimalac sa 150 evra na 340 evra i da kažemo da, to je malo i moramo više i moramo više brže. Vi nama spočitavate, ako nema hleba, jedite kolače. Nama koji se svaki dan borimo za to da naši građani imaju sve bolji standard, da imaju šanse za mlade ljude, da imaju perspektivu za svoje porodice i to pokazujemo kroz rezultate, kroz brojeve. I to vi koji sve vreme kažete svim rudarskim porodicama u Republici Srbiji, ako nema hleba, a vi jedite kolače. Svim rudarskim porodicama u Republici Srbiji. Dakle, ne samo rudarskim porodicama, čitavim gradovima koji su nastali i opstaju na rudarstvu. Vi kažete, to sve treba zatvoriti. A šta će da rade rudari? Pa jedite kolače. Otkud ja znam? Vi se snađite. Jeste nam jednom rekli šta će da rade rudari? Nijednom. Zato što nije nekako popularno, nije baš lepo, a nije vaš ciljna publika, nisu krug dvojke, ne žive na Dorćolu, mislim, ne žive na Vračaru i ostalim elitnim naseljima u Beogradu, pa onda kakve veze ima? Neka ostanu svi bez posla, važno je da mi imamo floskule o zelenoj energiji, ali isto tako i zaštite životne sredine, ali isto tako u Narodnoj skupštini Republike Srbije delimo flajere, čak ne ni na recikliranom papiru, ma koga briga. Kažete, vi bi opredelili ta dodatna sredstva u budžetu Republike Srbije za lokalne samouprave za energetsku efikasnost. Pa kakvo je to licemerje? Koliko je to strašno i skandalozno? Upravo sam vam rekla u tih 33 minuta. Ljudi, vi niste glasali za 45 miliona evra potvrdu zakona o sporazumu sa Međunarodnom bankom za obnovu i razvoj, 45 miliona evra za projekat čiste energije i energetske efikasnosti za građane. Niste glasali. Neki su glasali od vas protiv, neki nisu uopšte glasali. A pričate ovde kako bi našli neki novac u budžetu i onda to uložili u lokalne samouprave za energetsku efikasnost. Pa zašto niste potvrdili ovih 45 miliona evra? Šta su vama političke podele važnije od životne sredine? Važnije od energetske efikasnosti? Važnije od kvaliteta vazduha? Što? Kad mi donesemo kao vladajuća koalicija i okosnica oko Srpske napredne stranke 45 miliona evra za energetsku efikasnost, solarne panele i sisteme grejanja koji direktno utiču na kvalitet vazduha, onda to nije dobro, jel? Onda to ne treba podržati. Pa kako je to licemerje?
A što tako? Pa ja verujem i da bi vaši glasači pozdravili da ste glasali za ovo i rekli da, ako se radi o životnoj sredini i kvalitetu vazduha, glasat ćemo i mi za te dobre predloge. Ali niste, zato što je važnije politikanstvo od zaštite vazduha i životne sredine. Sudovi krše pravo na suđenje u razumnom roku. Tačno je. Tačno je. I mi iz budžeta Republike Srbije plaćamo ogromne penale zbog toga. Ali je sudstvo nezavisno i mi na njih ne možemo da utičemo. Ali još jednu stvar da vam kažem koja pokazuje stepen vašeg licemerja. Kada smo mi izgurali ustavne amandmane zajedno sa najvećim brojem nevladinih organizacija, OEBS-om, Evropskom unijom, Venecijanskom komisijom koja potvrđuje najviše standarde, sa Društvom sudija Srbije, sa Udruženjem tužilaca za nezavisnost sudstva i samostalnost tužilaštva, kako bi imali i obezbedili prvo da su svi jednaki pred sudovima, drugo da su sudovi mnogo efikasniji zato što su nezavisni i ne mogu da kažu da ih je neko pozvao telefonom pa oni nisu mogli da reaguju na vreme. Šta ste vi uradili u tom odsudnom trenutku za građane, vladavinu prava u Republici Srbiji, efikasnost sudstva i pravdu, dostupnost pravde za sve građane? Šta ste vi uradili u tom odsudnom trenutku? Rekli ste ne. Glasajte protiv nezavisnog sudstva. I danas nam spočitavate sudove. Licemerno, licemerno, licemerno. Do krajnjih granica. I konačno, vi nam pričate o viziji rešavanja problema u budućnosti. Nama, koji smo otvorili prve naučno-tehnološke parkove. Nama, koji smo juče pokrenuli projekat ruralnog širokopojasnog interneta, tako da 2025. godine čitava Srbija, svi u Srbiji, 100% naših domaćinstava bude pokriveno internetom. Nama koji razmišljamo o veštačkoj inteligenciji i biotehnologiji, nama koji smo pre 10 dana postali tek 29. zemlja na svetu članica globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju. Nama koji smo obezbedili da prošle 2021. godine svako drugo novo radno mesto bude u IT sektoru. Nama koji smo izvoz IT sektora podigli za više od 7 puta, pre 10 godina je bio 375 miliona evra, ove godine će biti preko 2 milijarde 700 miliona evra. Nama koji smo uveli obnovljive izvore energije u Republiku Srbiju, nama koji danas pričamo sa partnerima o tome da mi budemo deo inovacija u baterijama, a vi ste protiv toga. Nama pričate o viziji budućnosti. Pa u budućnosti možemo da sedimo i da vam pričamo 7 dana i da vam kažemo još jednu stvar što se tiče freelancera. Da nije bilo nas, ne bi znali za probleme freelancera, zato što niko o njima nije razmišljao, zato što taj deo industrije nije ni postojao. A mi smo sada sedeli i boga mi 8 meseci razgovarali sa predstavnicima freelancera, našli zajedničko rešenje, prihvatljivo rešenje, koje su oni podržali, u kojoj ste takođe i vi mogli da uzmete učešće, ali niste, i nemojte da širite dezinformacije o porodiljskom, trudničkom, zdravstvenom, zato što je sve to deo paketa koji smo dogovorili. Tako da hvala vam mnogo, ali evo da vam kažem neke stvari i da vas se nadam da ćete možda malo promeniti svoje glasanje u budućnosti, pa da će vam životna sredina i kvalitet vazduha biti preče od politikanstva i političkih razlika. Hvala. Da vam kažem, da putujete malo više po Srbiji i da pričate sa ljudima u manjim opštinama, po gradovima Srbije, vi bi znali koliko jedan stadion znači za jednu lokalnu zajednicu. Ja, kada sam bila u Leskovcu poslednji put, nisam mogla da verujem koliko tim ljudima znači taj stadion. I koliko su ponosni na svoj stadion i koliko... Molim vas, mir i tišinu, molim vas. Ne možete tako diskutovati.
Samo da Leskovčani znaju da mi dobacuju da nema ko da igra na tom stadionu, tako da to o njima misle. To misli o njihovoj deci, koja takođe valjda ne treba da koriste taj stadion, jel? Najmoderniju sportsku infrastrukturu, jel tako? To ne treba gradovima po Srbiji, nego je potrebno šta, samo Beogradu? Ili nije potrebno ni Beogradu? A onda sutra će biti, a što ne gradite sportsku infrastrukturu, deca nam se ne bave sportom? Jel? Dakle, ja apsolutno garantujem, tvrdim da mnogo znači taj stadion i Leskovcu, i Vranju, i Nišu, i Kragujevcu, i takođe i nacionalni stadion, koji je generator dodatnog profita za budžet Republike Srbije i jeste razvojni projekat, ali takođe je važan projekat za razvoj sportske infrastrukture u Republici Srbiji. I još jednom, Leskovčani i svi ostali gde gradimo recimo stadione znaju i vide da ćemo izgraditi taj stadion i tu kanalizaciju. Ako vi mislite da je 5000 km kanalizacione mreže malo, u redu. Ja mislim da je to velika stvar za Republiku Srbiju. Uz tih 5000 kanalizacione mreže, da vam kažem kako se budžetira takođe, morate da gradite i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, zato što realno ništa niste uradili za ekologiju ako imate kanalizacionu mrežu, a nemate postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da ne možete u jednom trenutku da izgradite 10.000 kilometara kanalizacione mreže, nego prvo morate paralelno da izgradite postrojenja. E, zbog toga može i jedno i drugo, zato što se ozbiljno bavimo politikom, ozbiljno razmišljamo o razvoju i ozbiljno razmišljamo o budžetu. Konačno, ja ne znam šta su ekomanipulacije, prvi put to čujem danas, obratit ćemo pažnju, ali verujem da vi jako dobro znate šta su ekomanipulacije, zato što se time profesionalno bavite već duži vremenski period. Hvala.